Pa nadam se. Znači ga postoji. Nadam se da je to to. Ja ne vedem, da je brzi dječko. Kako mi je dao, da je to tako vidio. Ovako nešto, ne znam. Saleti, ne znam sajti. Da mu malo opere u glavu. Pomljeno da moram da... Ajde, ajde, ajde! Opa! Joj! Gulam, dvečka, stativa. Ko je ovo, dača? Gulam, pogodio. Evo gola, evo gola. Koga daje? 1-0. Šef. Znači, zadnje sekunde, 30 minute. Evo, pobegni, pobegni knjez, ajde, beži knjez, vidi u gol, vidi u gol! Brat je, brat je, sam ti je, daca, ideš. Ivo, fajn, lagano, kaj je to? Ivo, ti je 40. Ajde, Ivko, jel. Nežević, a, Ivković? Da. Tu ti je s drugim. Zapazio sam na derbiju.